Dragi prijatelji, sindikalni saborci, braćo i sestre, drugarice i drugovi, dobar dan i dobro nam došli. Ja moram na početku da istaknem kakve su mere i represije bile prema našim ljudima i u policiji, u vojsci, da ne bi danas bili ovde. I onda postavljam pitanje ovim ljudima koji su u ovoj zgradi iza mojih leđa, pa od čega se vi plašite? Pa šta to proizvodi toliki strah? Prošli put ste rekli da nas je bilo 220 svih ukupno, evo ja ću sad da konstatujem da nas ima najmanje 230. Kad ste toliko demokratični i kad nemate čega da se plašite i kad nemate čega šta da sakrijete, pa zbog čega niste pustili ljude da dođu ovde, da pokažu svoju solidarnost, da pokažu šta je istina, da žive loše, da je stanje u Ministarstvu unutrašnjih poslova katastrofalno. Pa što ih niste pustili? Zašto ste preko vaših političkih komesara svakodnevno pretili ljudima? Podaci o kojima raspolaže, sa kojima raspolaže Policijski sindikat Srbije govore da bi u narednih nekoliko dana trebali da podnesemo 37 krivičnih prijava protiv ljudi koji su sprečavali održavanje ovog skupa. A znate zašto su ga sprečavali? Da bi sačuvali svoje fotelje, svoje skupocene automobile, svoje udobne živote, i to rade na račun svih nas. Ne zato što su profesionalci. Da su profesionalci, radili bi profesionalno svoj posao na zaštiti interesa Republike Srbije i njenih građana. Ne, oni se danas bore ko će da ispadne lojalniji kome, ko će što više da da svoj doprinos da spreči istinu u policiji i vojsci. Pa to je sramota. Da li to govori o njihovoj nekompetenciji? Jedan od razloga i naših zahteva je i upravo i to. Oni pričaju kako nema novca, kako mi trebamo da delimo sudbinu naroda. Imaju jedan slogan koji nama šalju: moramo da štedite. Ako je štednja i delenje sudbine sa narodom plata državnog sekretara u Ministarstvu unutrašnjih poslova 180.000 plus skupocena vozila plus razni drugi benefiti, o onome što treba da radi, nadam se, u budućnosti uprava kriminalističke policije, neću sad da govorim, da ne ometam ljudima istragu. Zato smo došli danas ovde. Ja vam se zahvaljujem na hrabrosti i pozdravljam sve one kolege koji su u srcima sa nama. Neki su danas ovde na obezbeđenju, neki su danas na gađanju, neki danas vrše operativno pokrivanje Beograda, neki razgledaju ušće Save po diktatu nekih koji se vrlo ozbiljno bave policijom. Svaki profesionalizam u policiji se guši. Imate masu profesionalaca koji se za ništa ne pitaju. Samo se traži lojalnost. Da vam ne pričam kako su šoferi stizali do mesta načelnika, načelnika odelenja, ne znam nija. Neki su gubili sveske, pa ih još uvek traže. Valjda će na kraju da ih nađe. Ono što je jako važno, došli smo i ovo da vam kažemo, gospodo iz vlade. Nećemo da vam dozvoljavamo da nas lažete i da nam govorite neistine. Nije sindikalni dijalog ili socijalni dijalog, ili nazovite ga kako god hoćete, sistem gde vi nama držite politički monolog. U socijalnom dijalogu se dogovara, u socijalnom dijalogu se prave kompromisi. Vi ne želite da napravite ni jedan jedini kompromis. Pričate nam o opremljenosti u MUP-u, vi ćete da rešite. Pa šta to nas briga? Pa to je vaš posao. Valjda bi jedna ozbiljna civilizovana država u 21. veku trebala da obezbedi materijalno tehnička sredstva i druga sredstva za rad, kao i uslove za rad. Pa ne može sindikat da vam obezbeđuje uslove za rad. Pa kad naiđete na ljude koji vam kažu da se ne slažu
sa vašim izmišljotinama, sa vašim lažima, onda nas proglasite Sorošom, CIA i ne znam s čime već još. Pa vi svoju policiju i svoju vojsku tako nazivate. A onda u ovoj istoj zgradi, što je jako neozbiljno, pozivaju nas 5 dana na sastanak, mi pozdravimo dijalog kojim ćemo da rešimo probleme u policiji, bar jedan veći deo. A onda u ovu zgradu dan ranije, pre zakazanog sastanka, pod okriljem noći, dovode svoj sindikat da sva pitanja reše. Pa su onda tako rešili pitanje paketića za decu, kojim smo se mi izborili peticijom da to ljudi dobiju. I tužit ćemo ih za to i upravu smo. Nijedna uredba vlade, podzakonski akt, ne može da bude jači od zakona. Svako dete pripadnika policije do 14 godina mora da dobije 9.000 dinara. To su se dogovorili s ovima pod okriljem noći. Onda su rekli da su obezbedili 300, 500, ne znam više nija koliko miliona. A samo pre 2 dana na komisiji sastanku u MUP-u utvrđeno da je tih 300 miliona jedan naduvali balon. Pa ovi što su bili na tom sastanku, a koji su se dogovarali pod okriljem noći, su počeli da gutaju knegle i da mucaju. I onda su opet lažu ljude napisali izveštaje. Da bi oni sa mesta vodnika stigli na mesta potpukovnika i majora. Pa su se onda drznuli. Jedan koji je počeo da radi 2005. koji nikad nije bio u rovu, nikad nije pokisao sa policijom, on se drznao da zove ljude i žandarmerije da on nekome preti. A zaboravio je, kad je došao na funkciju predsjednika sindikata, bio je vodnik, danas je potpukovnik. Pa je zaboravio da su ovde ljudi koji su 15 godina ratovali za ovu državu, štitili interese njenih građana, pa su dali za pravo tim fićfirićima da oni nama prete. Ja sam mu odgovorio, doduše mene nije smeo da zove, jer bi se ja uplašio, prekinuo bi vezu, pa sam mu onda preko posrednika poručio da dođe, da će Čikavelja da mu da bonu. Dragi prijatelji, ovo nije kraj naših aktivnosti. Oni imaju tvrd stav. Imamo i mi tvrd stav. I tvrđi. Zahvaljujem se. Ovo neće stati. Ako misle da će da nas umore sa tim i sa što većim pretnjama i represijama prema ljudima, grdno se varaju. Mi smo dobili podršku i Evropske policijske unije, sindikalne unije koja okuplja oko 1,5 miliona policajaca u Evropi. Oni će u ovom stanju bezbednosti da skrenu pažnju evropskim institucijama. Ovo je nedopustivo. Ljudi su zgroženi. Vojska i policija danonoćno štiti interese Republike Srbije, migrantska kriza, sva druga dešavanja, zaštita interese naših građana. Oni se brane od MMF-a. Ja nigde nisam pročitao u Ustavu da je MMF nekakva vlast u Srbiji ili bilo koja zakonodavna vlast. Kad ne znaju šta da kažu, MMF. Onda, gospodo, nemojte više da se predstavljate, da predstavljate državu, mi ćemo uputiti dopis MMF-u, pa ćemo razgovarati s MMF-om i rješavati ta pitanja. Ali onda se vi odreknite tih funkcija, odreknite se mesta državnih sekretara, odreknite se mesta po upravnim odborima po Srbiji, pa vi primate 6, 7, 8 plata, više niko ne može živ, ne zna koliko vi primate. A nas tretirate kao da smo mi, ne znam, neki nebitni ljudi, još nas vređate. I kad vam neko nešto odgovori, odmah nas proglašavate za izdajnike. Pa kako nas niste proglasili pre ovog protesta za izdajnike, nek ste sad našli da nas proglašavate za izdajnike. I gde su oni što su prošli put na svom skupu pitali da li radimo za Soroš, CIA, Rockefellera, ne znam nija koga. Tražili ste za 48 sati odgovor od nadležnih institucija u Republici Srbiji, ne znam da ste ga dobili, trebali ste da ga objavite. Naše aktivnosti se nastavljaju. Imamo novo iznenađenje za vladu Srbije, za Ministarstvo unutrašnjih poslova i za Ministarstvo odbrane.
O tom novom iznenađenju ćete biti blagovremeno obavešteni. Pripremamo određenu vrstu performansa koji će baš onako da ostavi jak utisak kakva nam je društvo i kakva nam je država. I možete slobodno da nastavite dalje da pretite, možete slobodno da nastavite dalje sa mobingom, mi ćemo vam uzvratiti u skladu sa zakonom i u sve ono što nam zakon dozvoljava i pruža. Ali vas molim, nemojte previše da se bahatite, jer to nije lepo ni za funkciju koju nosite, to nije lepo ni da se ophodite tako prema sopstvenom narodu, jer vi ste dužni narodu, a ne narod vama. Narod je i vlada i parlament. Vi nama treba da polažete račune, a ne mi vama. Sindikat je kontrolni mehanizam. Kad je sindikat učestvovao u tenderima koje oni raspisuju svakodnevno? I oni to kriju kao zmija noge. Mi smo pre 2 godine podnijeli krivičnu prijavu i hteli sam da podnesemo niz ljudi koji su se tim bavili i koji su konstantno mimo zakonske procedure nabavljali opremu za policiju. Mislim da je takav slučaj u vojsci, ne znam. Kad završe posao, smene čoveka, dovedu drugog, kao jedna sindikalna organizacija, kad zabrljaju, dolazi novi, onda novi vetrovi i tako dalje. Znači, to je jedna navežbana praksa. I zato mi ne trebamo da tražimo ono što njima ide na ruku, da oni raspisuju tendere, pa da imaju svoje procente i tako dalje. Ja želim od svog srca i u ime Policijskog sindikata Srbije i svoje lično da vas pozdravim i da vam još jedan put čestitam na izuzetnoj hrabrosti i da pozdravimo sve naše kolege i pripadnike policije i pripadnice vojske koji danas nisu ovdje sa nama. Nadam se da će u sljedeći put nas doći u što još većem broju. Mi se ponašamo vrlo mirno i vrlo dostojanstveno. Ali sljedeći put kad se budemo sastali, mislim da će morati da traže pojačanje u obezbeđenju iz susjednih zemalja, pošto mi smo prijatelji sa svim susjednim zemljama, tako da nema nikakvih problema. Dragi prijatelji, želim vam svaku sreću, živjeli i vidimo se uskoro.